душа! За љубов требат душу, умро највеќ мрав, паклени возачи, то су све неверојатни композиција. За таквом енергијом и мислим да атомско склониште, мене звучи исто као Led Zeppelin, као Deep Purple. Желим вам још пуно година рада и неке нове албуми. И поздрав господину Бруно Лангеру, рок икона Југославија и Балканског региона. Честитам јубилеј 40 година рада. Као човек фантастичен, људи нешто се каже, мислим да ја прави пример генерацијама кои долазе како треба една рок звезда радити и бити. Тео би да кажем да су они фундамент југословенског рока. Надам се да ће још толико да свирају. Од мене имају велики поздрав и свака часна. Давид и Јани су били на окупу само за ову пригоду и ево, лјепи поздрав од пријателја. Хвала им на овим дивним ријећима. Ка таква врсни глазбеници тако лјепо говоре, онда је то заиста часто.